Mi se radujemo nastavku projekta. U prethodnom periodu smo pokušali da principe dobrog upravljanja, finansijskog upravljanja i kontrole uvedemo u lokalnu samoupravu, a u nastavku bi želeli to da uradimo i u javnim preduzećima. Dakle, da povećamo nivo znanja ljudi koji se bave efikasnošću, dobrom upravom i u lokalnoj samoupravi i u javnim preduzećima, s obzirom da javni sektor po tradiciji nije baš mnogo efikasan, želimo da povećamo nivo efikasnosti, nivo dobrog upravljanja, ali kroz povećanje znanja ljudi koji to upravo i rade.